Želim da izrazim zadovoljstvo u ime grada Pirota, što je jedna velika kompanija od koje nesumnjivo zavisi dosta toga u Pirotu, se pridružila zdravom stilu i načinu života i što to neguje i van svojih fabričkih krugova. Želim da vam kažem da uživate u ovom danu, ali da vam poručim da zdrave stilove života treba da negujemo svi mi svaki dan i da istražimo veliku teritoriju našeg grada koja obiluje prirodnim lepotama na svakom koraku. Stara planina je velika, imamo dosta reka, izletišta, naravno Kej nam je tu pri ruci i kao što je današnji moto, budite zdravi, šetajte, uživajte sa porodicom i kao što je Igor rekao, budite bezbedni na svakom koraku u ovom gradu. Hvala vam.